napisala si sve je počelo sa Kaosovom morom. Tako je. Ali si zaboravila da nam kaže kako je počelo, kako ste se upoznali. U studiju. To čak i ja ne znam, u studiju, stvarno. Kod Zorana Radetića, da. Aleks je tad pevala prateće vokale. Bila je plavoča. Tako je, još uvijek. Mislim, ja sam nju još ranije videla na onom Pinkovom, kako se zvalo, to za milion godina. Tad se, mislim, poznavala sam njen glas sa džinglova i sa reklama i onda sam se uvijek pitala, bože, ko je ova žena, zašto ne znamo kako ona izgleda? I mislila sam, ko zna kako ona izgleda kad neće da se slika. I onda, stvarno? Da, to je bila priča, kao ova što peva džinglove super peva, mora da je neka nakaza, čim niko neće da je slika, da je pokaže, pa da. I tako je nastalo. A tebi je rekla da ima pesmu za tebe, Aleksandra, ili je samo rekla, ćao, ja sam Aleksandra, htjela sam da te upoznam. Pa ne znam, mislim da nas je Zoki upoznao, da je rekao, ovo je Aleksandra, ona peva pratiće, super peva, ovo je Sara, ona piše pesme, bla, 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 eto, i onda smo se... Bukvalno što je to bilo nešto 2 dana, ja mislim, nije? Pa ne, nije, ali nešto smo se tad bile dogovorile da se vidimo na kafi i prva pesma zapravo je Ako nikada bila. Da, prva pesma Ako nikada. Stvarno? Da, ti to najbolje znaš. Pa tek kako onda. je zovu. Da, ti to najbolje znaš. Pa onda je sledeće, zapravo tad je album već i bio gotov. Ja sam već radila album kad smo se mi upoznali, falilo mi je recimo, ne znam, par pesama i onda se tako namestilo tačno da se i upoznamo u to vreme i da eto i Aleksandra napravi pesme i da se sve to završi jako brzo, to je u roku od 1-2 dana već album izašao. Jao, divno.